Nastavlja se i program na Trgu galerija. Večeras će zajedničkom vrtu spomen zbirke Pava Beljanskog Galerije Matice Srpske biti održano predavanje Crtice iz Kopenhagena i lika koje je sever Evrope izgubio epitet hladni. Uživo smo slikom u vrtu tih ustanova, tamo je naša Milana Kadrić. Milana, po čemu će večerašnje predavanje biti specifično? Pa evo, shodno aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, ako znamo da nismo u mogućnosti da putujemo, eto, dobrog razloga zašto bismo večeras trebali da budemo u vrtu galerije, ali će i ovo večerašnje predavanje naravno biti propraćeno određenim propisanim epidemiološkim merama. Svakako detaljnije sa mojom sagovornicom. Dobar dan. Dobar dan. Evo, kada govorimo o večerašnjem predavanju, šta ćemo imati prilike, eto, tih odabranih 10 posetilaca da čuju i da možda i vide? Pa evo, kao što vidite, leto na Trgu galerija teče i dalje i muzealci se organizuju i u ovim vanrednim okolnostima, tako nažalost za 10 posetilaca uživo, ali će predavanje večerašnje biti snimljeno i u narednih nekoliko dana biti, naći će se u ovoj virtualnoj sferi, tako da svi oni koji nisu smeli, koji su bili oprezni ili koji nisu uspeli da dobiju svoje mesto za predavanje, imaće priliku da ga isprate preko na YouTube kanalu Spomen zbirke Pavla Beljanskog. E sad, moje pitanje je negde u skladu sa nazivom večerašnjeg putopisnog predavanja. Hladna je, čini se, ta Danska kad se spomene, ali čini se da vi niste takav utisak stekli. Ne. Pa ja kažem, asocijacija nekad meni na Skandinaviju uopšte i na sever Evrope je bila ta neka hladnoća, ali onda sticam životnih okolnosti delić duše vam se preseli u Skandinaviju, tako da ona počne da se topi polako pred vama i shvatite da hladnoća nije glavna odlika ovog dela Evrope. Čak naprotiv, ja bih rekla, jedna posebna socijalna toplina i ja posebno Dansku doživljavam kao zemlju nasmejanih, ljubaznih i zdravih ljudi. I svakako to će, pretpostavljam, biti i fokus večerašnjeg predavanja. Pa, predavanje jeste Crtice iz Kopenhagena, tako da sam ja pokušala da napravim jedan miks različitih nekih utisaka mojih i različitih tema i to ću pokušati da podelim sa svima koji budu ovde večeras fizički ili virtualno sa mnom narednih 10 dana. Divno. Hvala vam lepo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste večeras u 21 čas ovo predavanje koje će se snimati i eto narednih dana imat ćete prilike i online da poslušate.